U trećem smo satu emisije Dan pred nama i kao što sam na početku emisije najavila, u nastavku programa ćemo pričati o jednom, da kažem, najvrednijem i najvećoj investiciji grada Vranja kada je u pitanju preduzeće Novi dom. Tim povodom sa mnom ovoga jutra u studiju je direktor javnog preduzeća Novi dom, Goran Petrović. Direktore, dobrodošli i hvala vam što ste eto izdvojili vreme da, mada vi uvek za nas izdvojite vreme, onako morat ću da vas pohvalim, nikada da naravno nas niste odbili kada su informacije u pitanju, uvek ste nam dostupni. Evo, hvala vam još jednom što ste došli ovoga jutra da malo razgovaramo na temu toplovodne mreže, kotlarnica, kako je snabdevanje naravno grejanjem, s obzirom da eto, sada ulazimo polako u decembar, u ovaj minus i tako biće malo hladniji dani, a ja iz nekog svog iskustva, s obzirom da ja koristim vaše usluge, mogu da kažem da je grejanje jako odlično u naselju Leda na stena, ali evo za početak ću vas pitati, pošto sam vam poželjala dobrodošlicu, da nam ispričate dokle su stigli radovi na toplovodnoj mreži. Pre svega, dobro dan vama i vašim gledalcima. Hvala na ovako lepim rečima. Drago mi je što sam ovo od vas čuo da je grejanje i da ste naš korisnik. Evo, do ovog trenutka nisam znao da ste naš korisnik, da je to dobro, da je to naše obaveze, to radimo, nije to samo kod vas, trudimo se da to bude za sve naše korisnike u gradu i mislim da do ovog trenutka ono što nam je povereno, da to poverenje opravdavamo u potpunosti. Što se tiče ovo, što ste pitali, toplovodi, da, to je najveća investicija za Novi dom, za grad nije grad, ima mnogo veće investicije što tiče kada finansiraju iz budžeta, ali Novi dom u zadnjih 10 godina ipak je ovo najveća investicija, preko 550 miliona bez PDV-a, sa PDV-om preko 660 miliona dinara. Tako da smo ušli jako hrabro u ovu investiciju, znajući da će to biti benefit i za preduzeće, i za grade, i za naše korisnike, da se uklapamo u najnoviju tehnologiju, da to savremenjujemo, to naše grejanje, naš grad. Jeste da trenutno kada se to raskopava nije prijatno i za građane i za nas, da je to zahtevan posao, ima više operacije koje treba da se u samom startu odradi. To nije, recimo, iskopi kabal pa samo se to razvuče, položi, zatrpa i tako dalje. Ovo ipak su to prezvonne cevi koje zahtevaju posebne tretmane, posebno spajanje, zavarivanje, izolaciju koju treba da stavimo. Nema kao u ono staro vreme betonski kanali, nego sad to ide samo u te rovove. Onda moramo određenu dubljinu, naravno zbog te izolacije, da odradimo. Ukrštanje tih podzemnih instalacija, također treba sve to obezbediti. Tako da s tehnološke strane gledanja treba ispuniti sve te zakonske norme i da to bude bezbedno i za nas i za građane za buduće, jer to će svakako trajati narednih 100 godina. I mi tu investiciju radimo da bi to trajalo narednih 100 godina, kao što su ove stare kotlarnice pravljene koje već imaju preko 50 godina i više. Tako da i sad ovo sve što radimo sad savremenije i sa većim kapacitetom planiramo da traje minimum 100 godina. Tako da za Novi dom to će biti dobro. Mi smo i do sada što tiče Novog doma povlačili dobre poteze. Evo, mogu reći, kad smo ovu trasu gradili od same stare direkcije prema zgradi Skupštine grada, svi su takođe bili rezervisani, bit će dobro, neće biti dobro i sve to. Međutim, mi kad smo uzeli u obzir koliko ćemo dimnjaka tamo da zatvorimo na neki način, da ugasimo odnosno, i da svedemo sve to na jedan dimnjak gde će manje zagađenje da bude i sve to, jer tamo, mogu ukratko na brojim, tamo je bila poreska koja je bila na ugalj, to je jako veliki zagađivač i tako dalje, to ujutru kad se prođe nije mogla se prođe, to od dim i tako dalje, takođe je bio zatvor pa su oni kasnije krenuli na sečku, pa je tamo bilo posebno grejanje za viši sud, posebno grejanje za osnovni sud, posebno grejanje za PIO, škola je posebno grejanje imala, opština je posebno grejanje imala
I onda sam i ja i tada došao na tu ideju da to treba objediniti, da to treba da odradimo. Gradsko rukovodstvo i gradonačelnik u tom periodu su prihvatili, odradili, pokazao se ko je efikasnim, svi su sada zadovoljni, svi su na našem sistemu grejanja, a s druge strane i preduzeće imalo određeni benefit zato što su to odnosno ustanove koje su republičkog nivova, lokalnog nivova, to se sve plaća iz budžeta i na drugi način, s druge strane smo imali sigurnu naplatu, što je mnogo bitno za preduzeće da bi finansijsku konstrukciju toku godine to moglo da dobro zatvori, da uspešno posluje. Kada smo sve to završili, mi tu nismo stali, onda smo išli i dalje na proširenje i tako dalje. Radili smo i za petu školu tamo gde smo preorientisali takođe tu kotlarnicu koja je bila na ugalj, sad i takođe na mazut. Stavili smo na sistem grejanja, došli su nove, samu školu smo preorientisali na to grejanje, onda smo stavili snage bezbednosti, prva faza koja je odrađena blizu 200 stanova na sistem grejanja. U perspektivi je to da i taj vrtić koji se nalazi u donjem delu grada, da ćemo to staviti na sistem grejanja. Sada druga faza se gradi, odradili smo toplovode tamo, čekamo da se, već su zgrade urađene, izrađene, ne znam da li su počeli sa podelom, tako da će tamo doći blizu, tamo sad blizu ima 300 stanova, tako da će 15-16 hiljada kvadrata ponovo doći na sistem grejanja, tako dalje. Mi smo tako širili kvadraturu, radili svake godine konstantno po nešto i došli smo do blizu 200 hiljada. Kada dođe ova druga faza tih 15 hiljada kvadrata, mi ćemo sad doći ukupno blizu 200 hiljada kvadrata da mi u gradu grejemo, a znate vi, kada smo mi počinjali, bilo je nekih svega 57 hiljada kvadrata, što fizičkog, što poslovnog prostora. Takođe, mogu da kažem da smo proširili tada i, evo, pre neke dane je počela viša škola da se greje, 2200 kvadrata, stavili smo na sistem grejanja, oni su popravili, uradili svoje instalacije u samoj školi, prezadovoljni su, možete proveriti tamo na licu mesta, već su zvali, zahvalni su. Pa, znate i centar za vatrogasce dole koje smo odradili, tu sada oni čekaju za 24 sata grejanje, tu smo počeli pa nešto stali, sad ćemo ponovo i krenuli smo ponovo sa isporukom toplotne energije. U Vranjskoj banji takođe smo nešto radili, tamo je to proširenje kapaciteta, pre 3-4 godine kad smo već krenuli, ne mogu tačno se setim, pokazao se to takođe ko je efikasnim. Mi smo krenuli, radili, proširili tamo mrežu, ljudi sada imamo toliko zahteva što se tiče Vranjske banje da dođe na sistem grejanja, da to je stvarno nenormalno. Da, da, vi ste jedina firma koja je uspela, eto da kažem, da i prva firma koja je uspela da pokrene grejanje na toplu vodu u Vranjskoj banji, to je isto tako. Tako da smo mi u tom delu, evo i sada smo počeli da radimo za jedan kvart dole, jeste da su oni najbliži tom toplovodnom kanalu koji prolaze tu kroz to naselje, ima ponovo blizu nekih 50-60 domaćinstva gde ćemo staviti na sistem grejanja, počeli smo sa izradom šahte, onda ćemo to u narednoj godini, ako i vremenski uslovi sada dozvole, nastaviti i sa toplovodom, tako da za narednu grejnu sezonu i taj kvart ćemo staviti na sistem grejanja, ovo su prezadovoljni, ali da se vratim na ovo što ste vi prethodno pitali, što se tiče Vranja i zdravstvenog centra, znači tu takođe imamo utvrđenu dinamiku, jeste taj projekat veliki, dosta smo uradili, odradili do sada, imamo mi taj rok još što se tiče da bi završili taj projekat, međutim, ako vremenski uslovi ne dozvole, su kao, ne može da se vari ispod 10, minus 10, kad je i tako dalje, se radi, ako sneg bude veliki, onda ćemo vidjeti, procenit ćemo situaciju, da li kompletno treba stopirati radove, pa krenuti neko bolje vreme u martu, mesecu, čekati i ovako ćemo ovu grejnu sezonu po ovom starom sistemu, već je kasno da nešto menjamo, da ne bi, jer ipak treba to vremenski period prestrojavanja da se odradi od jedan energent na drugi, da ne bi došli do nekom vakumu ili nešto što sve se planira, mi smo dobro isplanirali, uvek dođe nešto nepredvidivo, da ne bi naši korisnici došli u neprijatnu situaciju da imamo neki određeni prekid, mi ćemo najvratnije stati da ovu grejnu sezonu završimo ovako kako smo krenuli, a da sve mi to skockamo kako treba, da odradimo, da proverimo, da usaglasimo, da probe određene odradimo što je potrebno, sve je onako zakonski i da mi to pripremimo za narednu grejnu sezonu onako baš kako treba. Ali evo mogu reći da smo za, ja tako kažem, krak jedan ili
koji ide od te kotlarnice gde gradimo preko zdravstvenog centra koje mora da dođe do blok pošta banku. Mi smo već došli do kapiju zdravstvenog centra. Ta deonica je najteža, mora da kažem, zato što tu ima dosta podzemne instalacije iz zdravstvenog centra. To su različite iz struja i voda i njihovi toplovodi i tako dalje. Tako da je to bilo toliko isprepleteno da smo dosta taj deo radili ručno, mašinski nije mogu iskop da se radi, pa onda ispuštanje cevi, polaganje u samom rovu, tako da smo dosta smo se namučili, taj deo, najteži deo smo do kapije došli, tu smo odlučili da ipak malo zastanemo, da to bolje sada imamo, također i ta deonica će biti pored same crkve, da treba da izađemo gore kod kružnog toka i ta deonica neće biti laka, ali nešto je lakše u odnosu na ovu. I doći ćemo do samu kotlarnicu u bloku Pošta banka gde ćemo kasnije prestrojiti. To je taj krak, onaj drugi krak koji ide do našu staru mazutaru, odnosno kotlarnicu Češe naselja, ona je završena. Sad radimo tu postanicu, ona će prva biti u potpunosti završena, već i pri kraju, ali što se tiče toplovoda, mi smo ga sve kompletno završili. I ovaj treći krak koji smo krenuli od te kotlarnice preko Dom mučenika, placa, odnosno kruga Dom mučenika, sportski centar, 22. decembar, došli smo do višu školu, juče smo, vremenski uslovi su dozvolili, asfaltirali 22. decembar, u zdravstvenom centru sve smo to vratili, prvobitno stanje završili smo, danas se rade i višnjaci i nivelacija šahti, tako da očekujem da ćemo sutra u subotu izasfaltirati kompletno onu stazu i to ćemo celu širinu uzeti, ne samo što smo mi ono odradili 1,5 metara, nego ta staza je 3,5 metara široka, mi ćemo kompletno da je asfaltiramo, stavili smo nove ivičnjake tu sada, ivičnjaci nisu postajali, tako da ćemo još lepše i bolje da uradimo, jer tu dosta frekvencija naših građana ima, i zbog sportske hale, i zbog donjeg dela grada koji tom stazom dolaze do centra grada, tako da ćemo to da lepo uradimo, da se na neki način odužimo našim građanima, ono što su malo trpili tu, gazili malo blato preko ovo, tako da će posle toga biti zahvalni kada biće jako lepo. Da, ali moramo istrpiti nešto da bi nam bilo bolje, naravno, a grad isto i vi radite da u stvari mi pređemo na taj sistem daljinskog grejanja kako bismo, eto, smanjili emisiju ugljendioksida u vazduhu i bili bolji, čisti vazduh i sve to, znači moramo istrpiti neke stvari, zar ne? Baš tako kao što ste rekli, ako nešto ko će da menjamo, a treba da se menja, kao što to vodovod radi za promenu cevi azbestne, da bi bilo kvalitetnija voda, kao mi da bi imali kvalitetnije i bolje grejanje, moramo promeniti nešto savremenije, a da bi se to uradilo mora da se nešto i u datom trenutku pravi određena šteta, svesti to na minimalnu meru, napraviti štetu, ali ovo staviti, to će biti posle sve u funkciji i sve što se stavi odmah istog trenutku u funkciji, to je uvek isplativo, ne čeka se 10 godina i tako dalje, ovo su sve isplative investicije u korist naših građana. I ja tu sam stvarno zadovoljan i sa podrškom gradskog rukovodstva i koji su strpljivi bili, jesam kritikovan, zašto to kasnimo, zašto tako, ali jednostavno i vremenski uslovi ne dozvoljavaju. Onda nabavka sama, jer ovo su sve cevi iz uvoza, treba da se obezbede. Treba da se to sve obezbedi, da se to iz carini, da dođe, uvijek ima nekih određenih problema, finansijskih problema, sve to treba objediniti, napraviti tu finu konstrukciju, sve to da se doveze, da se odradi i na kraju da se ugradi. Nije lako, na izgled ovako delo je lako, ali kad se uđe u taj posao, zašto niko pre nas, ni u Vranjskoj banji nije imao petlju i hrabrost, ja je tako da kažem, ja našim jezikom se izražavam i tako dalje, da preuzme odgovornost i da odradi. Ta topla voda u Južnom Moravu ide 100 godina tamo i više možda. Tek sada smo krenuli to malo šire i bolje da se to eksploatiše. Ima potencijala još mnogo više. Ima potencijala i bit će i za ovaj hotel koji se gradi za 30.000 kvadrata koji će doći na sistem grejanja. I sve ostalo koje ćemo još, imamo planove za Vranjsku banju i tako dalje da odradimo, da širimo i postoje kapacitet i postojeći. I radit ćemo ko treba. Još nove bušote, investirat će se, pokazalo se ko jako dobrim. Trebamo praviti samo dobre projekte, trebamo aplicirati
prema ministarstvu, prema državi. Oni hoće takve dobre projekte da prihvate. I to ćemo raditi. Ali ovo je eksperimentalno koje morali smo negde da krenemo. Morali smo nešto to sitnije da smo i mi sigurni da to može da funkcioniše, da radi i da će biti dobro. Jer sad kad smo se uverili, sad ćemo tražiti da se više organi uključe tu, institucije, grad, gradsko rukovodstvo, više para, ministarstvo, vlada, tražit ćemo. Imamo na osnovu čega da tražimo i ubeđen sam da ćemo dati određena sredstva, ali treba sve to neko preuzeti odgovornost i da to radi, da to sprovede u delo, a ne samo da ovako, a ja mislim što se tiče Novog doma i ovo rukovodstvo i moji saradnici koji su svi upošteni u preduzeću, ja i njima se zahvaljujem, nije to samo moj lični uspeh, cela ekipa, ceo tim, svi iz kolektiva, građani, malo i šire i politika i gradsko rukovodstvo, svi su bili uključeni i mi smo ove projekte do sada uspešno završili. I ovo što smo započeli, uspešno ćemo završiti do kraja i to kada se bude pokazalo dobro, a bit će dobro, ja kažem, evo, obećavam, mi ćemo napraviti te dobre projekte, šire projekte i koristit ćemo i malo ćemo šire da radimo i za grad Vranje i za Vranjsku banju. Da, upravo to malo pre ste pomenuli, vi ste imali poteškoće, eto, u snabdevanju tog materijala koji nije bio dostupan ovde i sa time ste se izborili. Onda, da nam kažete kakva je sad situacija u tom lancu snabdevanja kada je u pitanju vezano za toplovodnu. Za toplovodnu. Što tiče toplovoda, znači to smo obezbedili, imamo sve to za sada i do kraja, dinamika je napravljena, sve će to biti, sve je to ugovoreno i u Austriji i nešto iz Nemačke i jedan deo uzimamo, tako da to sve ide svojim tokom, sve će to biti, to je sve, imamo sada na zalihu onoliko koliko nam je potrebno, ono što planiramo da odradimo do nove godine, kažem, dok ovi vremenski uslovi to dozvoljavaju. Onda ćemo praviti pauzu, za tu pauzu ponovo ćemo vidjeti, presabrati šta nam još treba uzeti, nabaviti i to ćemo raditi. A što tiče, pretpostavljam da je ovo, hoćete me pitati, što se tiče ovo sada nabavku, za ovu grejnu sezonu, kako da... To je, da, sledeće pitanje, ne, kažem da ste rekli da imamo dovoljno za neki određeni vremenski period, temperature su nas poslužile i vreme, evo sad idemo u malo minus, ja ne sumnjam, malo pre sam već na početku rekla da dobro grejete, da li imamo sada energente za ovu grejnu sezonu, malo je to. Napomenuli ste kroz informativne emisije naše da ćemo imati prilike za neki dva meseca to nešto sigurno, a sada dalje? Pa dobro, mi tako radimo, tako se nameće i pokazuje se to u praksi da je to dobro. Prošle godine je bilo jako zbiljnije zbog rata u Ukrajini i sada nije ništa idealno tamo, čak se i proširio rat u Izraelu i mi moramo tome da vodimo računa, jeste odakle dolazi naši energenti, malo smo imali tu slobodu da ne zakupljujemo sada kapacitete u Beogradu. Prošle godine sam morao, bio sam na neki način obazriviji i obezbedili smo određenu količinu u Beogradu skladištili, tako da smo imali malte ne za januar, decembar, januar. Sada to opuštenije, vidim da ima energenta i u NIS-u, neku količinu smo prošle nedelju, dve cisterne smo dovukli iz Bugarske, iz Hrvatske nekada dovezemo i tako dalje, tako da imamo sada tu lufta, ima prostora, finansijsku konstrukciju lepo zatvaramo, bit će toga, dopunjavamo naše samostalne kapacitete koje imamo ovde u Vranju, nisu veliki, ali ima ova što je najveća kotlarnica u centru grada i najveći potrošač, snabdevamo, sečka je takođe 10.000 kubika obezbeljeno, to je na placu dole kod Simpa, samo meljemo i dovozimo po potrebi, energenti takođe sukcesivno po potrebi mazo dovozimo, juče su bile cisterne, danas stiže cisterna, tako da svakodnevno otprilike dobijemo po jednu cisternu, dopunjavamo kapacitete i što se tiče decembra meseca sigurno imamo obezbeljeno i sada, čak i deo januara, ali ćemo u decembru još nešto obezbediti da pokrijemo ceo januar, decembar i januar su najkritičniji, jer tu nam dođe i nova godina produženog grejanja, tu nam dođe Božić, svi ovi državni praznici i verski, da ćemo najverovatnije imati još malo produženo grejanje i veća potrošnja, čekujemo kao što ste rekli da će temperature još niže biti, sada nas je poslužio vreme i u novembru, neću reći ovo samo pre par dana što je bio veliki sneg i neki veći malo minus, minus 10, minus 12 i takođe nismo se obrukli, mi to imam posla u decembru, u novembru, da kažemo da nas iznenadila temperatura da će biti u minusu, ovih dana vidimo da je dosta u plusu, od vikenda ponovo počinje nešto u minusu i tu je negde do 5 stepeni u plusu u toku dana,
ali mora da kažemo i ovo da smo mi ove godine, tačno smo krenuli 15. oktobra da grejemo, ranije godine smo nekad znali u septembru, pa smo u oktobru 7. oktobra, pa 9. jednu godinu i tako dalje, uvek ranije kretali sa grejanjem, jer tako uslovi su tražili, prošle godine smo tačno 1. novembra na osnovu, nije bila odluka vlade, ali bilo je preporuka da krenemo 1. novembra, jer su temperature bile dobre, ali sada pogledajte da smo mi u aprilu imali produženo. Znači, ta grejna sezona je krenula tačno 1. novembra. A smo mi, nismo mogli da stanemo 15. aprila kad se završava grejna sezona, smo tek stali 24. ili 25. mislim 25. ujutro smo grejali. Pa smo jednu godinu čak grejali za 1. i 2. maja kad je bilo snega. Ne ove godine, nego pre dve godine, ako se sećate. Tako da mi ne vodimo i ne gledamo to. Samo uslovi, vremenski uslovi kako nalažu, mi se tako ponašamo. Nikad ne gledamo okvirno da li je to... Zakon dozvoljava, ne dozvoljava, uvek mi to izađemo i pre zakona i nekad iza. Bitno da naši korisnici budu zadovoljni, da mi njima damo temperaturu, da sa zadovoljstvom mogu da kažem da ja nemam ni jedan zahtev za isključenje. Niko neće ne želi da ode sa naših sistema grejanja. Znači, zato što pružamo uslugu. Ja kad sam se vratio od 2017. godine ponovo za direktora, ja sam bio prvi mandat od 2008. do 2012. Ja sam tada isto rekao, mi moramo dati kvalitetnu uslugu, a onda tražiti građani što nam dugu da plaćaju sve račune, tako dalje. Tako da smo to uveli, imamo, ljudi su najbitnije zadovoljni, sve polako, sve ostalo dogovara. Da, vi za dane praznika isto grejete konstantno i to mogu da potvrdim ovako. A sad ste pomenuli građani i tu dajete olakšice građanima, osim toga niste cenu grejanja poskupili, od 2015. do ove godine ste samo jednom poskupili cenu grejanja i to je jako pozitivno, a i olakšice za naše građane kada su u pitanju eto i plaćanja i ova cena je ista, a sve je poskupilo. Pa evo ovako, da, sve je poskupilo, ajde da krenemo odatle, sve je poskupilo, sami energent je od 57 dinara u ono vreme došao preko 100 dinara je sada cena energenta, odnosno mazuta. I jako teško nam je to bilo finansijski uklopiti, ali neku analizu koje je moje rukovodstvo, odnosno ja koje smo pravili u preduzeću, imali smo uvek mogućnost da neke prihode nadomestimo, to što smo radili za treće lica, to što smo radili toplovode za snage bezbednosti, što smo radili toplovode za centar, ta zarada koja nam stajala, još neke druge stvari koje smo radili, uspevali smo da to nadomestimo i da svaka godina nam bude pozitivno poslovanje, svake godine do sada. Sada smo pravili neku analizu koliko će biti do sada, tačno imamo potrošeno, pravili smo u decembru otprilike, znamo koliko trošimo, uzeli smo cenu, znamo koje druge zavisne troškove imamo, tako da sada parametri koji gledamo i ova završna godina uspešno ćemo da završimo. I doneli smo bili odluku da i ovu godinu uopšte ne pominjemo i ne pustimo zahtev za povećanje cene naše usluge. Ono što mogu da kažem kada bude u aprilu, maju, tamo kad budemo završili, sešćemo tada svi, bit će sve transparentno. Ja čak razmišljam i mislim da je to dobra ideja pozvati nekoliko predstavnika profesionalnih upravnika iz grade da dođu, da mi otvorimo papire, koja je naša nabavka, koja je potrošnja, šta smo potrošili, po koje ceni, šta i tako dalje, da se uključuju svemu tome i da svi zajedno kažemo da idemo s 2, 3, 5% povećanje ako bude bilo potrebno, ali ovog puta evo garantujem da neće biti povećanje cene i ovu godinu. Što se tiče ovo što ste rekli, tačno da mi od 2015. godine, od 2021. godine nismo poskupili, pa smo takođe tada seli sa gradskim rukovodstvom, sa gradonačelnikom i rekli smo da nećemo opteretiti naše građane, tu ćemo staviti samo 10% povećanja u tom periodu, tako smo odradili, a za budžetske firme, da li bile na lokalnom ili republičkom nivou, tu smo podigli 30% da bi naše građane zaštitili, onda smo napravili taj prosečnu cenu, otprilike povećanje tih 15%, gde je preduzeće moglo na toj granici da pozitivno posluje, da ne ugrozimo preduzeće, da naši korisnici budu opterećeni. A ovu godinu, kažem, neće biti poskupljenja nikakvog. Radimo, što se tiče ovih olakšica što ste pitali,
To je, da, ima i mi dajemo, pošto mi pripadamo Ministarstvu energetike, ljudi se više opredelju da konstantno imaju umanjenje račune za električnu energiju, to je njihov izbor, kod nas je to otvoreno, s tim što ima ta određena procedura, javljaju se u gradskoj upravi, kod gospođe Danijele, ona pravi tamo uputstva, ima kriterijumi koji treba oni da zadovolje i tako dalje, da dostave tu, nije neka papirologija, mi dobijemo zvanično to rešenje i na osnovu tog rešenja koje je overeno, potpisano, mi tako postupamo, oslobađamo procentualno, to je različito, zavisi, kažem, ima tih kriterijumi kakvi su tamo, ali do sada imamo 4 svega korisnika koji su se javili za to oslobađanje, a sve su tražili da im se to oslobodi struja, jer ne mogu imati oslobođenje i električne energije, i toplota energije. Znači, samo mora da se opredele na jednu i ljudi se opredeljuju za električnu energiju. Što se tiče ovog drugog, što mi možemo izlazimo u susret, to je takozvani ti reprogrami. Nismo za to, mi smo najmanje oni samo koji su baš hronični, koji ne plaćaju ništa, koji ne smemo da dozvolimo po zakonu nam zastare ti računi. Od godinu dana više to zastareva. Onda smo mi, tu smo prinuđeni da utužimo i pravimo im tada neke određene dodatne troškove, ali eto, to su ljudi tako navikli, sve to plaćaju posle uredno, pustaju to nadležni organi da odrade, sve kako onako propisano po zakonu, nemaju primedbi, a ovi svi koji se jave, ja ih i sada pozivamo s ovog mesta, da ipak se obrate kod nas, ako imaju kućni problem, neki kućni budžet iz nekog razloga da su otišle pare na drugu stranu i ja to znam kako ide, onda oni dođu, mi to dogovorimo, imamo te limite, na koliko rata možemo i dati, to napravimo reprograme da nam ne bi zastarjalo, tako da izlazimo sve u susret, vrata su novog doma uvek otvorena, moja kancelarija je uvek dostupna, ja sam uvek dostupan, javljam se na telefon, ne bežim u gradu kad me sretno, sa svima razgovaram, uvek nemamo, znači to primamo i kad god bude došla stranka, sve što se radi prekida se, mora stranka da bude broj jedan, da bude ispoštena, uvažena, da se čuje njeni problemi, šta možemo odmah u startu to rešavamo, evo neka kažu građani, da li je neko iz novog doma vraćen iz nekog razloga, da nije saslušan, da nije odrađeno i svakome smo na bilo koji način zašli u susret. Da, to sam primetila i ja i to je za pohvalu, kao što sam i rekla, u celoj ovoj situaciji vi ste i ispoštovali i građane i uspjeli ste da se izborite sa mnogim problemima i eto i dalje izlazite u susret građanima. Direktore, da li imate još nešto što vas nisam možda pitala da nam kažete, evo vezano za te kotlarnice, kotlarnice su u redu, to smo čuli. Pa mogu da vam kažem da ste se dobro spremili za ovu emisiju. Nije, pa ja sam korisnik. Ja sam korisnik vaših. Pitali ste i više nego što treba. Baš ste me prijatno iznenadili. Dobro, to je vaš posao. I ja se zahvaljujem na ova pitanja što ste postavili. Mislim da sam odgovorio građanima. Evo, ništa. Ako se ne vidimo do novog godine, želim sve zdravlje, uspeh i sreće. Vidjet ćemo se svakako, da. Da ćemo da se vidimo. A svi kao, evo tu rečenicu ponovim, svi ako imaju bilo koji problem, izvolite, vrata su otvorena. Direktno neka dođe kod mene, a ja ću sve ostalo da upreusmerim gde koja služba treba da odradi svoj deo posla. Hvala vam još jednom što ste bili gost našeg jutarnjeg programa i što ste izdvojili vreme da ponovo razgovaramo na ovu temu, kao i uvek, naravno. Nikada nas niste odbili. Poštovani gledaoci, imali ste priliku da čujete direktora javnog preduzeća Novi Don Gorana Petrovića. Pričali smo, naravno, o temama koje su aktuelne. Čuli ste ono najvažnije. Naravno, mi ćemo kroz naš informativni program i dalje govoriti na ovu temu.